Veliki pozdrav poštovani gledalci, evo Joka Stamenković kaže da je ovo večera za iznenadne goste, za nepozvane goste ili za goste koje nismo očekivali. Nebitno da li su pozvani ili ne. Da. Nije važno. Ako smo ih pozvali, onda smo planirali večeru. A ovo je nešto na brzaka, a opet dobro, opet kalorično. Kažeš za večeru, ja bih možda ovo radije za možda ručak. Pa, ne baš. Tanko mi se tanko. Dobro. Šta nam to pripremaš sada? To je punjena krtola, znači dobro. Čistimo frižidere. Aha. Krtola s opere, dobro. Potkoru. Sječe. E sad, to malo traje, jedno 45 minuta, ali je... Dobro, dok si malo gostiš goste, jest. Pričaš sa njima. Ide malo soli, malo bibera. Malo soli, malo bibera, malo maslinovog ulja i stavi da se peče. Eto. I kad se peče, onda se malo prohladi, može, ne mora, ja trpim dobro vrućinu, puni. Znači, umeđu vremenu će napraviti punjenje koje je jednostavno. Eto. Slanine ili pršuta što imate doma, malo sira nekog, kapule, petrusina, jedno jaje. Eto za čas. Ma da. Ovo ide u rer. Dok se krompir peče, mi pravimo smjesu. Da. Znači, malo slanine ili pršuta što ima, malo petrušina, malo kapule, sira, koje god imate sira, uopšte nije bitno, možete i miješati. Jedno jaje, ne solimo, jer je sve slano. Možete i mladog luka, ja volim od ozgo da stavim kao dekoraciju, eto, da mi je baš dekoraciju i to se izmiješa. Ništa to nije. Kao u drevna, dobra vremena. He, vraćamo se mi, Boga mi. Boga mi, trebali bi da se vratimo. Baš to sa nekih stvari. O, jako lijepo miriše dok se peče. Jok, ja inače ne volim da budem nezvani gost, ali sada ću kod tebe biti nezvani gost, jer uvijek. Ovo fenomenalno miriše i jedva čekam ovo da probam. Dobre. Izgleda odlično i kažem, prosto primamljivo djeluje. Hvala. Hvala tebi. I dođi. Uči. Dobro. Prijatan dan i kuvajte se nama drugačije. I uživajte. Naravno.